ja sam Marina Kotevski, a ovo je Pinkova Top 5 lista događaja koji su obeležili godinu za nama. Na njima se je pojavio najveći broj domaćih i regionalnih zvezda, a ni danima posle strasti se nisu stišale. Idemo redom. Ovogodišnji Fashion Week, kao i svake godine, privukao je veliku pažnju. Brojni poznati domaći dizajneri i veliki inostrani brendovi našli su se na pisti pred beogradskom publikom. Magazin Story proslavio je svoj 9. rođendan. Tema ovogodišnjeg Story Celebrities Only bio je kabare, a zvanice su se potrudile da što zanimljivije isprate zadatak. Mesto broj 4. Na trećem mestu nalazi se već tradicionalna Hello dodela nagrada, koja je ove godine bila u znaku humanosti. Mnoge zvezde svojim prisustvom uveličali su ovaj događaj posvećen pojedincima, kompanijama i institucijama, koje su pružile pomoć onima kojima je to bilo najpotrebnije. Ono što je definitivno najveću pažnju javnosti privuklo jeste punoletstvo Cecinog sina Veljka. Najveća srpska zvezda Svetlana Ražnatović potrudila se da bude dobar domaćin, ali i da iznenadi svog sina dirljivim videoklipom sa svim najbitnijim momentima tokom njegovog odrastanja. Godinu za nama obeležili su razni događaji, ali ipak ima i onih koji će se dugo pamtiti. Prvo mesto uvek je pripadalo najboljima, pa se zbog toga na vrhu liste našla proslava 20 godina naše i vaše televizije, televizije Pink. Među zvanicama bio je sam srpski jet set, a ni politička scena nije izostala. Bili su ovo najzapaženiji i najbolje organizovani događaji u prethodnih 365 dana. I u godini koja je pred nama, tu smo da za vas ispratimo sve ono što je vredno vaše pažnje. Bilo je dosta dobrih koncerata vrednih pažnje, ali mi smo se odlučili za najboljih 5. Kao što smo rekli, bilo je mnogo koncerata, ali samo su neki uspeli da napune velike koncertne dvorane, dok su neki na sve načine pokušavali da privuku publiku deljenjem karata. No svakako nije ovo bio slučaj sa dva najpoznatija muška izvođača na balkanskim prostorima. Koncert Željka Joksimovića i Tonija Cetinskog zauzima 5. mesto na našoj top listi. Luča iz Kasidola obećala je spektakl, a obećanje je ispunila. Nizali su se hitovi, poznata srpska pevačica Dragana Mirković i najmlađi posetioci znali su svako slovo svake pesme. Zato se i našla na listi najboljih koncerata i zauzala 4. mesto. Jedina grupa koja je u istoriji nakon samo 2 godine postoje i 3 izdata albuma uspela da napuni Beogradsku arenu do poslednjeg mesta jeste grupa Miligram. Drugo mesto pripalo je Zdravku Čoliću. Da li su postojale neke reči hvale koje nisu upotrebljene kada je reč o ovoj mega zvezdi? Više od 40.000 ljudi prisustvovalo je već tradicionalno odličnom koncertu. Kao i svake godine i ove, koncertni repertoar bio je pun, ali samo su se neki naravno zasluženo našli na našoj top listi 5 najboljih koncerata. Prvo mesto svakako je pripalo Miroslavu Iliću. Legendarni pevač očekivano je napunio 3 velike dvorane Sava centra. Tražila se karta više, ali pevač usled velikog broja obaveza nije priredio još neki koncert mnogobrojnoj publici. Bilo je još pevača koji su napunili arenu, ali šuška se da je više od polovine karata za njihove koncerte podeljeno. Top 5 lista ličnosti koje su svojom pojavom, izjavama i delima obeležile 2014. godinu. Izbor uopšte nije bio lak, ali verujem da ćete se složiti sa nama. Pa, da počnemo. Hajmo dalje. Za prvo mesto ove top liste suvišno je i šta reći. Verovatno već svi znate o kome mislimo, a najava najveće zvezde Balkana nije ni potrebna. Dovoljno je samo reći Ceca. I više nego uspešna turneja, jedan od najomiljenijih članova žirija, uvek na prvom mestu, pa tako i na čelu naše liste. Mesto dele dva najveća muška imena na našoj estradnoj sceni, Haris Džinović i Miroslav Ilić. Dva pevača sa već izgrađenim imenima i karijerama, koji svaki početnik samo može poželiti. Kako bi mogla i Melina da ga obuče. Styling je odličan, Melina ne treba. Bora Đorđević, frontmen i osnivač jedne od najboljih rock grupa na ovim prostorima ikada,
Riblja čorba, jedan je od pet članova najpopularnijeg takmičenja mladih pevača Pinkovih zvezda. Poginuo sam od prvog gina. Milan Stanković je od trenutka kada je izašao na scenu osvojio publiku svojom posebnošću i glasom. Nakon nekoliko godina na estradnoj sceni i dalje pleni svojom jedinstvenošću. Svakoga je gledala ono bukvalno cilja. Ustani Hari, ustani Goco. Srpska top i folk pevačica koja svojim glasom i stasom osvaja mnoga muška srca, Radmila Manojlović. Lepa Rada ne prestaje da oduševljava mnogobrojnu publiku, pa je tu tradiciju nastavila i u 2014. godini. Ceca Bora, Miroslav Haris, Milan i Rada su ličnosti čije ćemo živote i poteze pratiti i u ovoj godini. Iako delo ne čini čoveka, dame o kojima će biti reči pravi su primer toga kako treba da se nose dame. Pa da počnemo. Jednu od najlepših voditeljki naše televizije, Marijanu Mićić, iz petka u petak možemo videti u sve lepšim modnim kombinacijama. Zbog toga njoj dajemo čistu peticu. Novopečena mama i voditeljka Jovana Joksimović i pored mnogobrojnih obaveza oko bebe i jutarnjeg programa uvek vodi računa o svom izgledu. Veliko bravo za mladu mamu. Novosadska Barbika, kako je često nazivaju, svakim svojim pojavljivanjem zasenjuje javnost. Nije tajna da poznatu pevačicu oblači rođena sestra, ali svakako da uvek odabere dobitnu kombinaciju. Mlada pevačica često se nalazi na meti modnih kritičara, ali svaki put prođe sa odličnim ocenama. Proglašena je za jednu od najlepše obučenih pevačica u 2014. godini, a na našoj listi zasluženo se našla na drugom mestu. Ona je Marina Visković. Kako i u svetu, tako i kod nas, javne ličnosti diktiraju trendove. Kopiraju se njihovi stajlinzi, a mnogim zavide na skupocenim komadima poznatih svetskih brendova. Očekivano, na prvom mestu ove top liste našla se ko drugi nego jedna jedina neponovljiva Ceca. Ovo su dame koje su zaista blistale u 2014. godini u svim prilikama. Mi ćemo ih naravno pomno pratiti i dalje jer ne želimo da se nakon ovoliko komplimenata uobraze. Ako želite da budete javna ličnost, odnosno zvezda, tada morate da vodite računa o svemu. Morate paziti šta ćete obući, kako ćete izgledati, ali pre svega šta ćete reći i izjaviti. I dalje nikome nije jasna čestitka Suzane Mančić posvećena Vladimiru Putinu. Ne, to nije bio san, nažalost, to je bila java. Happy birthday, Mr. President Vladimire. Happy birthday to you. Poslednja izjava da su koleginice ljubomorne na njene grudi i bogatstvo samo je jedna u nizu Darinih poznatih bisera. Prisetili smo se najinteresantnijih. I kako kažu, bahata, ali nisam. Ono, to je ludnica. Dobro, i šta kažu? Šta? I sad su mi skoro rekli, Daro, jedina ti je zamerka, nemoj da se pučiš. Ovako to. Bravo, sad kad ti raz. To, napravi me lepom. Žena koja je svojim izjavama, nažalost onim lošim, dospela u žižu javnost jeste Dijana Janković. Izgleda da se pevačica vodi parolom, nek piše šta piše, samo da je dobra slika. S obzirom na njene izjave, svakako je obeležila godinu za nama. Imali kraja mudrolijama Maja Nikolić. Nakon što je godinama unazad razočarala i ono malo fanova što ima, Maja i dalje ne prestaje da zasmejeva svojim izjavama. Danju pevačica noću lažni i zaslanik vlade. Crtani film ili prava noćna mora. Kleču predamnom. Pogodili ste kraljica najglupljih izjava ikada. Nenadmašna Tanja Savić zauzela je prvo mesto. Ti novinari, oni se onako oduševe kad me vide. Ja, pa, jel može intervju? Molim te, daj mi intervju. Oni bukvalno kleču i mole me za intervju. Ja samo uradim ovako. Ne, reku, ja sa vama ne sarađujem. Kako vas nije sramota da tražite intervju, a toliko ste me puta ispljuvali u novinama? Nadamo se da će posle ove top liste svi oni koji su se na njoj našli ipak povesti računa pre nego što sledeći put budu pričali ko je šta. Da čak ni to što imaju lične stiliste i mogućnost da kupe baš sve što požele, nije garancija dobrog izgleda, odnosno stajlinga, uverile su nas dame o kojima će biti reči u narednim minutima. Dara Buamara, pevačica koja se češće nalazi na meti modnih znalaca nego bilo koja druga poznata ličnost.
Milica Pavlović, hajde da njene modne krikove proglasimo početničkim greškama. Možda će nam tako biti lakše da shvatimo tolike promašaje. Bilo kako bilo, dobila je zasluženo 4. mesto. Sigurni smo da vam je odmah nakon naše najave ove top liste pala na pamet ona, Zorica Brunci. Dokazano je da slika govori više od 1000 reči. Presudite sami. Domaće zvezde su u protekloj 2014. godini pravili ogromne greške što se odabira toalete tiče. Mnogi će reći da se svakome u životu desi poneka greška, ali ženi koja je toliko godine na sceni, ovakve greške nedopustive su. Ana Bekuta. Poznato je da domaće pevačice puno novca troše na svoje odevne komade. Dokaz da nije lepo sve što je skupo jesu i stajlinzi šampiona neukusa. Nadamo se da se slažete sa nama kada je u pitanju top lista najgore obučenih dama na našoj estradi, a mi se nadamo da će im naše kritike biti inspiracija da se u ovoj godini ipak bolje obuku. Projekti koji su privukli milionski auditorijum, programi koji su nam itekako ulepšali dane i noći i zbog kojih smo često zaboravljali na sve probleme. Početkom 2014. godine gledaoci televizije Pink imali su priliku da prate sada već sigurno najgledaniju tursku seriju ikada emitovanu na ovim prostorima. Serija Sila donela je uzbudljivu priču koja nas je upoznala sa tradicionalnim pravilima društva. U vonu modnih manifestacija koje se rađaju i nižu gotovo svake godine, jedna je privukla našu pažnju. Serbia Fashion Week, smešten u srpskoj Altini, privukao je ne samo Novosađane, već i celokupnu srpsku javnost i modne sladokusce. Uvaženi gosti stigli su iz celog sveta i doprineli da Serbia Fashion Week bude na 4. mestu liste top noviteta. Pinkov muzički festival je jedini muzički festival koji od 25 numera koje su se takmičile imao 25 hitova. Ove pesme ne prestaju da se vrte kako u klubovima, tako i po svim domaćim radiostanicama. Svaki subote u 21 čas Pinkove zvezde okupljaju brojne gledaoce kraj malih ekrana, koji sa iščekivanjem čekaju svaku sledeću subotu. Ono što je definitivno okupilo srca mnogobrojnih gledalaca televizije Pink jesu Pinkove zvezdice. Od uvek je bilo poznato da je Srbija prepuna talenata, ali ukoliko gledamo ove mališane, onda nas zaista čeka više nego svetla budućnost. Emisija koja je za kratko vreme postala najgledanija i koja iz nedelju u nedelju obara rekord gledanosti, sa ponosom se nalazi na 1. mestu ove top liste. Dragi naši, ovo je bila top lista najboljih noviteta u 2014. Pevači stalno potenciraju da je za kvalitetne pesme potrebno dosta ulaganja, pa se pitamo zašto su neki od njih onda bukvalno bacili pare za album. Album Sinana Sakića prodat je samo u nekoliko primeraka, iako je ovaj poznati pevač već dugo godina rame uz rame sa najvećim imenima na estradi i na našoj listi nalazi se na poslednjem mestu. Nekada veoma popularna pevačica Indi proteklih meseci je na sve moguće načine pokušavala da dođe u žižu javnosti i povrati staru slavu, ali želja izgleda nikako da joj se ostvare. Pored viška kilograma koji joj stvaraju veliki problem, pevačica izgleda nikako ne može da napravi prvi korak. Mesto broj 4. Protekla godina okarakterisana je kao uspešna, ali ima i oni koji se ne mogu pohvaliti istim. Jedan od najsvežijih promašaja jeste najnoviji duet Katarine Živković i Ele. Kritike pristižu sa svih strana, a ni pregledi na YouTube-u nisu na zavidnom nivou. Kada se pojavila na srpskoj estradnoj sceni, mnogi su joj predviđali uspešnu i dugu karijeru, ali izgleda da su se prevarili. Naime, mlada pevačica neslavno je prošla nakon svog albuma Prvenca. Iako je mnogo novca uložila u svoje 4 pesme, samo su se 2 zavrtele koliko toliko. Milica Pavlović, mesto broj 2. Definitivno najveći promašaj 2014. godine. 1. mesto na našoj top listi zauzeo je Grand Festival. Ova manifestacija, iako je imala dosta novih pesama, nažalost ne može da se pohvali ni jednim hitom. Mnogi su ovaj festival procenili kao najveći muzički promašaj decenije. Dragi naši, zajedno smo se podsjetili da ipak nije baš sve u novcu, odnosno da je za hitove i dobru karijeru potrebno mnogo više od toga. Na samom kraju ostaje nam da svim onima koji su se danas našli na našoj listi poželimo više sreće sa izborom pesama u 2015. godini. Ostanite uz Pink. Ćao!